Dobro se dobrim vraća. I znate što je najlepša stvar na svetu? Kada od mladih ljudi možete da učite. I moram reći da je nama mala Nika dala jednu divnu ideju koju ćemo razrađivati u narednim nedeljama. I Bojan... Ja treba ustati ovoj devojčici. Da. Izvinjavam se. Ustaću i samo ti reći bravo. Bravo. Nekad mi odrasli trebamo da stavimo prst na čelo i da se zapitamo gde smo, šta smo, kako smo i gde smo. I da kada vidimo decu koja nam održe lekciju života, lekciju empatije, lekciju koja jednostavno dolazi odavde i ono čisto dečje objasne kako stvari stoje, onda mi odrasli treba ponekad da ono... Kad mi govorimo deci, javi ćošak, da mi sami odemo u ćošak i shvatimo da nam dođe od u glavu. Naše gošće su Nika Ostojić, devojčica koja ima 9 godina i mama Smiljka Jović. Dobar dan i dobrodošle, jer ja tvrdim da je u životu apsolutno sve vezano za vaspitanje i ni za što drugo. I ukoliko decu vaspitavamo na pravi način, ta deca postaju dobri ljudi i svakako će Nika uvek biti dobar čovek, zahvaljujući njenim roditeljima. Nika je odlučila da da svoju kosu kako bi se napravila perika za decu obolele od raka. Nika, pa evo da te pitam, kako si ti uopšte došla na tu ideju? Ja sam videla na YouTube kako djeca skraćuju kosu i ja sam poželjela to isto da uradim. Da usrećim tu djecu koja nemaju kosu. A reci mi, da li si pričala s mamom? Kako je mama tada reagovala? Da li je rekla Nika nemoj to da radiš ili ti je objasnila zbog čega ta deca nemaju kosu? Oni su mene podržali. I reci mi, šta su ti rekle drugarice? Bili su oduševljeni. A da li možda neka drugarica isto rešila da uradi isto što i ti? Pa, ne znam. Verovatno bi ti rekla da jeste. Da. I reci mi, evo sad ćemo zamoliti Čike da puste iz režije kako izgledala tvoja kosa. Mi smo zamolili da nam tvoja mama pošalje neke fotografije, da mi vidimo kako izgledala ta kosa. Moram da te pitam da li si nekad zažalila što si odsekla kosu, jer nekako ženama je uvek lakše da pokažu svoju ženstvenost kad imaju dugu kosu, a ti si u tim godinama gde voliš da imaš dugu kosu. Pa nije mi žao. Nikada? Ne. Pa brzo raste kosa, da ti kažem. Znaš kako brzo meni je pa raste kosa? Verujem da će i tvoje isto tako. E sada, da li si upoznala možda te čike i tete koje rade sa tom decom i da li si videla te perike koje izlaze za tu decu kojima se prave perike od kose? Kad smo došli da predamo kosu, ja sam videla kako prave perike. Jel si videla možda periku sa tvojom kosom posle? Ne. Nisi, nema veze. Bitno je da se nađe na nekoj lepoj ženskoj glavici tvoja kosa i perika sa tvojom kosom i to je nekako kao nekom deo srca da si dala. To je nešto samo tvoje. I to nijedne pare ne mogu da kupi. I to je nešto zbog čega zastane knedla u grlu. Zaista. Ja moram mamu da pitam kada vam vaše dete saopšti tako nešto. Dete koje u svakodnevnom svetu vidi na telefonu svašta. Urbano, brzo vreme. I kada vam saopšti tako nešto, je li vam zaista roditeljski onako zagrcnete se i kažete da li je ovo moguće? Zato što stvarno nekad mi odrasli smo sebični prema svetu u kome živimo i ne cenimo ni dane, ni vreme, ni sve ono što imamo i onda nas deca nauče pameti, odnosno pokažu nam koliko je život jednostavno i koliko je malo potrebno da budeš dobar. Mislim, svaka vam čast i za vašu ćerku i za vas. Pa bili smo iznenađeni, mi kao roditelji stvarno smo bili iznenađeni, nismo joj vjerovali iz početka, insistirala je u više navrata, to je bilo čak početkom ove kalendarske godine, govorila još dok je išla u treći razred, ali nismo vjerovali na njeno insistiranje, smo tek preuzeli te neke mjere na raspustu ovom sad, što je nastupio posle trećeg razreda. Došli smo do saznanja za tu organizaciju i za taj projekat. Moja kosa, tvoja kosa i tako da smo stupili u kontakt s njima i završili sve. Ja moram da kažem da sam se ja čula sa njihovim socijalnim radnikom i sa PR-om udruženja Srce za djecu
koje se nalaze u Sarajevu. Oni će nam doći ovde 1. oktobra. Mi smo dogovorili njihovo gostovanje. Predstavit ćemo kompletan rad organizacije i sve ono što oni rade za svu decu na čitavoj teritoriji Bosne i Hercegovine, ali i šire. I tako da smo već u pregovorima sa nekim osnovnim školama ovde u Bijeljini, koje će svu zainteresovanu decu da organizuju i da damo ovom udruženju KOS-u, da bi zaista sva deca na svetu bile srećne. Jer ja sam se isplakala kada sam videla snimak te dece koje primaju te perike, kako to zaista izgleda tužno i što kaže Bojan, potpuno se mi kao odrasli kada gledamo tako nešto zapitamo gde smo mi u ovom svetu i zašto smo toliko surovi da nam ovakve stvari izmiču i promiču i da nam neko dete otvara oči tako što nismo bili slučajno na toj nekoj stranici ili ne. Eto, recite mi, vaš suprug radi u hitnoj pomoći. Jeste. To znači da je vama nekako u porodici genetski da ste vi humani ljudi. Jeste. Imate i sina. Jeste. Koji su to postulati kojim vaspitavate decu? Pa znate kako, puno je truda, vremena, rada da bi izraslo dijete u ovo što je sad. Da. Mnogo uloženog rada i truda, ljubav prije svega. I sada, kažu neki ljudi, deca se sama rađaju takva. Šta vi mislite, kakva su deca i koliko se mora raditi s njima? Jer vidimo, evo, ćerka 9 godina, sin 6. Jeste. Da? Pa mora se raditi, baš se mora raditi, mora se biti posvećen djeci mnogo. Postoje raznorazne akcije gdje mi šaljamo poruke, SMS-ove, mislim, bacamo pare na koje kakve gluposti. Evo, recimo, Nika je primjer da kada jednog dana krene na fakultet, država u kojoj živi, u znak zahvalnosti svemu onome što je uradila, a zaista to što je Nika uradila je po meni ono grandiozno delo, mogli bi da kaže, o trošku države. Makar na taj način, zato što mislim da je njen primjer nešto što gledamo po internetu kada frizerima dođu ljudi koji su oboleli od kancera, pa ne znam, frizer uzme sam pa se ošiša u znak podrške pacijentu koji je došao na stolicu, ali ovo što ovo dete uradilo je nešto što mislim da će mnogim, mnogim starijima biti prosto. Jeste, znate kako, da je mi nismo usmjeravali na pravi put, na prave vrijednosti, ne bi došlo do ovoga. Tako je. E sada, hoćemo da pozdravimo učiteljicu i razred. U koju školu ideš? U osnovnu školu Sveti Sava u Loparama. Odlično, mi pozdravljamo osnovnu školu Sveti Sava i učiteljicu. Kako se zove učiteljica? Jelena Bogićević Joković. Divno. Evo, pozdravimo učiteljicu i radujemo se što ne samo roditelji, nego i kompletna škola vodi računa o tome kakva deca treba da nam budu, s obzirom da je i učiteljica to podržala i da su drugari podržali. Nika, tvoje ime u prevodu pobeda, to znaš, i želimo ti da pobeđuješ u svemu u životu što si naumila. Znaš? Da. Hvala ti puno. Hvala vama. Hvala vam.